mi ovde danas prisutni, predsednik Republike Aleksandar Vučić, vlada Srbije, rešeni smo da konačno okrenemo smer tom pravcu. Hoćemo da neki mladi ljudi na selu koji danas žive ostanu da žive i dalje tamo. Hoćemo da neki drugi mladi ili malo stariji koji su ta sela napustili krenu da se vraćaju u svoj zavičaj. Ali hoćemo i da svi drugi mladi, hrabri, odlučni ljudi koji imaju ideje, koji žele da se bave poljoprivredom, različitim oblikom biznisa, starim ili novim zanatima, etnoturizmom, potraže svoju budućnost u selima Srbije. Ovo je misija koja je nadstranačka, nadpolitička, nadnacionalna. Ovo je misija iza koje stoje najveći autoriteti ove zemlje i ove nacije. Pomenuću Srpsku pravoslavnu crkvu, pomenuću sve verske zajednice, pomenuću Srpsku akademiju nauka i umetnosti koju predstavlja uvaženi akademik Dragan Škorić i naravno ključna institucija ove zemlje kao i svake druge, to je institucija predsednika Republike Srbije. Svi skupa, mi ovde, vi predstavnici lokalnih samouprava, danas krećemo u jedan izuzetno bitan posao. Vratiti život u napuštena seoska domaćinstva. Misija će trajati, ja se nadam da ovo što mi danas otpočinjemo radit će i generacije posle nas. Jedan jedini cilj je sela Srbije moraju da žive. Ako žive sela Srbije, živeće i Srbija. Živela Srbija.